doma i vaša najdraža ekipa. Danas smo napokon u Velegradu, ja sam zadovoljna što sam na svom. Došli smo kod nje, ja ne znam kam ona mene to vodi. I prvi put vam pokazujem malu malinu. Ja ne mogu doći do riječi. Nabacite like, tražimo 10.000 lajkova, ako ste spremni za video, pogledajte ga do kraja i saznajte kako bi baš vi mogli snimat s nama. Jel idemo? Ajde, reci, idemo u video. Reci to. Ajde. Idemo u video. Livana se žeta! Zašto je ona s nama? Ko? Tvoja ljubavnica, draga. Zato kaj bu mi neko mazno doma kad je garaža tuč. Ne, znaš šta, više nemam živaca za te tvoje kjerefejke. Ja volim selo jedino radi ovog bira. Šamarčinu jednu. Znaš šta? Ne bu dobro, nemoj, molim te. Ovo ono šta me gledao danas. Koliko ima godina bolje... taj 60 milijem? Nema. Ne bi me čudilo. Ne bi. Pa daj prestani više, na svaku malu zivaš. Čekaj, ti bog te mesto da si sretna kad smo zajedno, ti sad tu kvotu štrati. Nisam sretna jer me komarci grizu cijelo vrijeme. Zapalimo mašinu, ej. Evo ovo. Da ti puču da punča! Daj meni. Šta si ljubavno? Isuse, Bože. Dobro. Vidim da je to naša ženica. A kaj miš zaka sam zel? Pa nisam zel da bi bila s menom, bok te mazo. Ovdje idemo to. Znači pa, aj prvo da... Ček, za koliko para? Prvo ja neću. Babi, to ide za 7000, pa se da odmjerimo. I ovdje imam zagrljeno, je to ti je šestestina. Dobro. Ovo je jedna šestestina, zašto je jela sad? Si sad sretna, a? Neksi. Da. Slušaj, kumić, ona kao mi se ne bušiš s menom. Ne. Ja te mu unutra strpam u motor kušić. Meni nešto rekli. Ej, motorku se, prašna se, kaj? Ajde. Gledam vas, opa dvoje. Ne, rezervnu gumu van. Ja tebi dozim ko rezervnu oprema. Pazi, ja ću unutra opet. A Milina, kada sam murija, zostavi, kaj? Ja sam rezervnu oprema. Kakva rezervna oprema, kaj pričaš ti? Svi imaju dizelicu, ti imaš mene. Dobra, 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 šut. Gotovi smo. Ostalo ti još fake. U kući, jer si zaboravila toster uzeti, ajde. Šta? Toster, da. A nisam ništa ostavila! Ma ima unutra u garaži, jo ima, uzmi sve to. Šta ti radiš? Pa joj, niš me ne pita. Nema kumić, ništa u kući. Gdje je? Otišao, kad ga ne vidiš. Polje je tamo. A idem ti ja pokazat kaj si zaboravila, ajte. Isuse Hriste dragi! Evo mog Velegrada. Sad ćeš ti vidjet kako se živi. Otvori mi te ruke. Ajde! A dobro, kaj? Viš da se ću otvorit. Evo, ajde. Samo da znaš, posljedno sam novca od nove vraćiš iz kamata. Ja vam joj vraću to kaj si ti sebi. Molim tebe, spoj mi je više dvoje puta. Koliko robe reći mi, alo, daj, nemoj, ajde. Ajde. Danas sam... Nemoj me opći niš, nemoj niš, daj. Sve, daj, ali dobro, nemoj mi je više, opet. Više motorku sam kupio, nova motorka, ovo ti od mame gluposti kupuje, ajmo mi kuću, bude ona to donesa. Sad će tebe tvoja mama naučit kak mi peglamo tatinu karticu, jesi spremna? Da! Jesi? Ajde, pogledaj, gle, sad ovako, znači, najmanje 1000 kuna moraš kupiti. I ovako dođe pik. I tata više nema novaca. Ma i tu ćemo, sve ćemo. I sad ovako dođe pik i tata je švorc. Mić to. Uprosti, šta izvodiš ti? Nećeš mi... Nići, beba, malo su mi ruke masne. Nećeš mi od djeteta seljačiju raditi. A kaj boš ti radila od nje?
kako smo, ajde, kako uđemo, tetkicu, stavimo. Pa mora malo imat neke u sebi, muž, ovo, ono. I tata više nema novaca. Nema. Zmazano, hoći. Pa daj, mora, pa ne mre Bog ti što mu biti čista. Pola sam prije 3 minute. Hoćemo repisoj. Dajmo mi, sam ja tebe da se, ček se, sad stojimo torka. Sašu. Tu ti. Dvije. Ovdje i ovdje. Ima već. Može, ljubavi. Nemoj slušat, tatu, tata nam ne treba. Vidi, s čekićem dođeš ovo. Tata je samo trebao. Ove šerafe. Vidiš, nikad zategneš, neko ti mora povući ovo da ti se kuži za tebe. Najmanje 1000, jel'va? Vidiš, lupiš par puta. Što radiš ti? I novo ti. Nemoj ga slušat ništa. Daj, daj mi te kartice, to... Ne! Halo! Kad idemo u shopping. Ajde, si napravila odmah. Ljubavi, dođi. Kad se bio protiv? Šta smo rekli, najmanje 1000. Ja. Ajmo, dođi, pepa. Ja, jak se ja sjetim tebe i tvojih doma, ej. I ja. Šta ću joj kupit za 18. traktor, a ne novi auto, mama, ne molim te. Do, imaš pravo, idem u shopping, ide se malo smrti. Može, ajde, pusa. Ajde, tuđi. Odi, mami, ona te sve naučila, da. Bez keša, ja sve imam, ali ja dalje ne valjam. Ljudi moji, to je to od ovog videa, znači evo naša kćerka je tu, Malina, makni. Tako je, Malinu smo napokon pokazali, je tako? Uglavnom, ako i vi želite isto tako gostovat kao i naša mala Malina, sve što trebate napraviti je lajkat video, 10.000 lajkova tražimo i komentirat dolje komentare zašto bi baš trebali izabrat vas i u kakvoj bi situaciji htjeli snimak s nama, a mi ćemo izabrat jednog od vas. Jel to to? Sad vidi mama. Da, ajmo dalje, idemo snimat dalje, ajde, bye! Ja ću biti Malina. Ja ću biti Malina. Da. Stvarno. Akcija, plaći! Hoćeš? Malo! Ljubavi! Daj, nije ovo, ne biti ne. Ne biti kad. Znaš šta, jedino mi si celo sviđa radi ovakvi. Pa, Milina. Ne pa, Milina. Ne, već. Jo. Može kao mi je skitalo. Kaj to je? Joj, grč me lova je. To nije! Huli bo! Koja su jači? Ti si rođen da uleć su jači. Da. Mijuuu! Di si? Znaš šta, šumu volim jedino radi ovako. Pa nije ovo šuma, ovo je moje dvorište. Selo je. A daj! Daj, ode! Čekaj, Leo kad dolazi, odmah ljubi kumicu. Kumica masu! Ne, kao on mene ljubi! Take 36! Evo, ajde! Ajde! Čekaj, bude! Na kjezik, ako da li, ajde. Ajmo, dečki, proba, bloopers. Snima? Da. Zumbiraj. Kumiče! Ne, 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 ne,